Fantastični vokali, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, zdravo Dejane. Brati i sestre koji fantastično pevaju i gaje ono što je najbitnije, dobru, lepu, našu tradicionalnu narodnu muziku, je li tako? Baš tako. E, dobro, Miroslave, da mi zapevamo za sam početak večerašnje emisije, ako nemate ništa protiv. Kako reče Suzana, mani me godinama. Mani me godinama. Miroslav Ilić, dobroveče, dobrodošli, vi gledate emisiju Pesma plus Bingo plus. Miroslav Ilić, Dejana i Dejan Đekić i Narodni orkestar Radio Televizije Srbije pod upravom Vlade Panovića. Uživo, naravno.